Aca Stojković će debitovati, tako najavljuje Aca Kuzmanović na utakmicu u Negotinu. Za razliku od Mladena Petrovića, on dobro zna i atmosferu i ovde našu, dobro zna i atmosferu u Srpskoj ligi, tako da ću te odmah pitati. Stižu neke glasine, mi smo navikli na to. Evo, ja ću ti reći da je predsednik kluba, tamo je prilika da obavesti mi fudbalsku javnost, da je predsednik Hajduk Veljka tražio 200.000 dinara za radio prenos, 300.000 dinara za televizijski prenos, što možda ostavlja neki utisak da oni žele da se ponovo bave van sportskim stvarima, van fudbalskim stvarima. Šta kažete vi, fudbaleri? Pa dobro, mi se koncentrišemo na igru i na utakmicu pre svega. Nadamo se da ćemo da pokažemo bolju igru nego sad u nedelju i da dobijemo tu utakmicu. A što se tiče tih vanfudbalskih stvari, to mislim i nadam se da sad neće da bude... Dosta je više. Dosta je više stvarno bilo prošle polusezone, je bilo stvarno i previše. Kakva je atmosfera, kako se radilo ove nedelje, šta očekuješ? Odlična atmosfera, posle pobjede naravno uvek je dobra atmosfera. Očekujem pobjedu kao i uvek. Direktno ću te pitati, nisi pogrešio što si došao u Pirot? Naravno da nisam. Nisi, ali primljen si dobro ovde? Super, grad, sam primljen. Ljudi, publika, saigrači? Sve je super, sve je stvarno, momci su korektni u ekipi, znao sam ih od ranije, tako da nikakvi problem nije bilo da se prilagodim. Grad je fudbalski grad, to svi znaju, cela Srbija, tako da nadam se da ćemo da guramo ovih godinu dana i dođemo u tu drugu ligu gde Pirot i zaslužuje realno da bude. Idemo u Negotin po pozitivan rezultat. Šta je za tebe pozitivan rezultat? Pobjeda. Srećno. Samo pobjeda. Hvala. Srećno. Hvala.